I za kraj, gospodine gradonačelniče, ja sam razgovarao sa vašim pomoćnicima i svako od njih je rekao da se osjeća dobro jer radi u timu, što je preduslov svih preduslova, to je prvo. Drugo, da li je spreman taj tim da nastavi da radi ovako kako ste vi do sada radili, da budemo grad koji raste, koji se razvija? Sugestivno pitam i... Šta da vam kažem, ja mislim da mnogo zavisi od svakog individualca u timu, ali mnogo zavisi od toga koliko je kapitan tima spreman da ide napred i koliko su oni spremni da, osim svojih individualnih kvaliteta koje sigurno imaju, budu spremni da budu deo tima, odnosno da timski igraju. I moji pomoćnici, i moj zamenik, i načelnici gradske uprave sa svim nedostacijama koje mi imamo, moći da odgovori novim izazovima koji će biti pred Pirotom u narednom periodu i da ćemo pravilno voditi grad i nadalje. Gospodine Vasiću, ovo je bio samo deo hiljadu pitanja koje imamo u glavi svakodnevno kada je u pitanju naš život, s obzirom da se ovde stalno nešto događa, po lekarima ništa nismo rekli o mnogim drugim stvarima, ali bit će vremena. Dakle, Pirot ide brzo napred, živi se brzo, vi ste bili samo 6-7 dana na odmoru, kako privatno izdržavate sve ovo? Pa, imate li vremena za sebe? Ja mislim da imam, znači ja... Da sam ja radio, ja mislim da sam se iscrpljivao u prvih 7-8 godina maksimalno, a da sada ipak dosta poslova bolje organizujem, delegiram ljudima oko sebe i to je verovatno već i plod iskustva. To je ono, dobar ti može da igra ako je selektor dobar. Gospodine selektore, hvala vam lepo na svemu što smo danas čuli od vas. Hvala i vama.